Nije lako turističkim radnicima, nije lako hotelijerima, nije lako ugostiteljima, nije lako kafeđijama, konobarima, ali nije lako ni našim glumcima. E, ljudi su vezani čitav život za tu pozorišnu scenu. Ljudi su navikli da žive predstave, navikli su da gledaju s druge strane publiku, da reaguju na njihov pokret, njihov pogled. Njihov smisao života je da naprave predstavu i odigraju pred publikom, da li su to deca, da li su odrasli. I sada odjednom 6 meseci u COVID situaciji sve nestaje. Rade se probe, pitanje je kako su se radile, jer epidemiološka situacija nije dozvoljavala, ali konačno stigla je u ponedeljak ta dobra vest da će pozorišta ponovo sa nekim, jel da, propisnim epidemiološkim merama, nekom distancom, moći da izvode predstave i to je veliko oduševljenje. Ja sam se oduševio kada sam video da je naš prijatelj, a tako ga zovemo, jer je Nišlija i niški glumac, Davorin Dinić, dobio prvu nagradu na konkursu, fotokonkursu u Banja Luci. A on je čovek koji onako pravi dobre urbane fotografije, što bi se reklo, i sa njegovog Instagram i Facebook profila nas onako s vremena vremena oduševi, pa je napravio pravu revoluciju i bum pre nekoliko godina kada je spajao Novi i Stari Niš, pa je sada na svoj način predstavio ovaj COVID i ovu glupu i zaista do sada neviđenu situaciju. Pričat ćemo i o tom konkursu, i o fotografijama, ali i o vremenu kako je provodio Davorin Dinić, a pričat će nam i o tome šta sprema, šta radi, da li se raduje povratku na scenu. Davorin Dinić u našoj rubrici Za bolji Niš, gost. Dobro jutro, prijatelji, dobro nam došao. Dobro jutro, bolje vas našao. Kako si ti? Pa nije loše, moram da priznam. Mada nisam navikao ovako rano da ustajem u posljednje vreme, pošto znaš kako je leto, malo smo se opustili svi, ali generalno... Da li si ti kao ostali naši drugari, glumci, pretpostavljam da jeste, da kaže, ej, nekad sam bio umoran od posla i nekad mi je bilo dosta, nekad kad probe su me smarale i sve to trči s jednog na drugo mesto, a sad sam došao u situaciju da jedva čekam da se nešto radi. Ili ti tako kontaš to? Apsolutno, apsolutno. Pa svi smo mi, lepo si malo pre rekao, mi zaista živimo za tu scenu i to je ono čime se mi bavimo i iz čega crpimo svu našu životnu i kreativnu energiju. I onda sad odjedan put nam je to uslovno rečeno oduzeto i moramo da nekako izađemo na kraj s tim. Naravno, vreme je teško, postoje mnogo veći problemi od toga, ali ono što je nama jako važno jeste da se mi vratimo na scenu, koliko god je to moguće, uz, naravno, sve moguće mere koje postoje da se sve to uradi na najbezbedniji, najsigurniji način. Mi trenutno sada, iako je već doneta ta odluka da se pozorište otvore, mi i dalje razmatramo najbolji model koji bi to moglo da se izvede da bude super i za nas i za publiku. Jedva čekaš, ajde kaže mi taj osjećaj da izađeš na scenu, a znamo te, ti znaš strašno da modifikuješ glas, da te čovek ne prepozna, da se kreveljiš, da glumiš. Jeli, da se uživiš u taj lik da te čovek ne prepozna. Ili jedva čekaš tu situaciju? Pa kako da ne? Jednostavno, to što mi radimo na sceni i ta energija koju razmenjujemo sa publikom, to je živa energija. To ne može da se nadomesti preko web kamerica, zoomova i ostalih sredstava digitalne komunikacije. Pozorište zahteva taj živi kontakt. I onda kad se naviknete na taj živi kontakt, pa odjednom on nestane iz vašeg života, to pravi jednu ogromnu rupu koju samo jedva čekate da popunite ponovo. Tako da sve nas jako, jako raduje ta situacija da ćemo da se vratimo na scenu, da se vidimo ponovo sa našom publikom i još važnije je da se sa tom publikom osetimo kao nekad ranije što smo se osjećali, a i mi međusobno na sceni. Tako da siguran sam da govorim u ime svih kolega kad kažem da svi zaista jedva čekamo da se vratimo na scenu. Ja ti verujem. Ja ne glumim, mada sam imao jedan nastup. U jednoj predstavi sam igrao. Stvarno? U Leskovačkom pozorištu, da, davno pre 10 godina. Ali vodim ove manifestacije masovne, što se kaže, dom vojske, pozorište, koncerti, sve, šta ima, kako ima posla. I to je neverovatne energije, još kad je puno ljudi. To je neopisivo. To ja mojim kolegama kažem, to kad doživiš onda, to je nešto što te toliko oplemeni, što ti da snagu, da ti krećeš...
veruj mi da znam šta znači taj kontakt kad imaš ljude s druge strane koji su došli da vide, čuju neke ljude, a ti to najavljaš, neverovatna energija. Neopisivo, neopisivo zadovoljstvo. Postoji mnogo reči kojima to može da se malo približi, da se opiše, ali mora se doživjeti. Nema, tačno, nema. Mora se doživjeti. E, znači, jedva čekaš, šta nema kako da. E, a kako se desilo to? Sve si da si iznenadio. Mi jesmo očekivali i uvek očekujemo na fotokonkursima neko iznenađenje od tebe, kao što si napravio bum sa kombinacijom stari, novi, niš, tako i ove fotografije. Ja molim Pavla da nam pusti par fotografije sa tog konkursa i da prokomentarišemo, Davorine. Samo ću morati jednu stvar malo da te ispravim. Malo pre si rekao da sam dobio prvu nagradu. Nisam. Znači, nije tako koncipiran konkurs. Konkurs je bio jednostavno za sve fotografe iz našeg regiona. Znaš da se palim, pa ja uvijek ja bih volao te. Ne, hvala ti. Da, što imaš tako doživljaju. Šta da radi? Ja sam doživao kao prvu nagradu, izvini. E, ali i ja sam. Izvini, molim. Da, to formalno nije prva nagrada, naravno, ali ja sam to tako doživao. O čemu se zapravo radi? Radi se o tome da su oni napravili, to je memorialni konkurs posvećen Goranu Terziću. Da, ovo je ta fotografija. Kako si mogo to da uradiš? Pa, vrati nam poslije još jednom, molim. Važno je samo da se kaže da se radi o tome da su oni napravili taj memorialni fotokonkurs sa temom ovoga što nam se dešava. Dakle, korona i sve to što je u vezi sa našim sustavnim stvarima. Evo, kako si ovo izveo? Pa, sve potiče od jedne ideje. Ja sam razmišljao dosta o ovoj fotografiji, na koji način bih mogao da doprinesem tom konkursu, a da to ostane u temi korone. I prva stvar koja mi je pala na pamet jeste da smo svi postali mnogo, mnogo zavisniji od elektronike, od kompjutera i od svega. I eto, prosto malo sam razmišljao o toj ideji i došao do toga da bi moglo da bude zanimljivo, da sve bude u mraku i da jedino svetlo koje osvetljava dečaka jeste to svetlo koje dolazi od monitora. Ima tu dosta simbolike, može svašta da se pročita. Strašna metafora, ali zaista puno mogućnosti da komentarišemo, tumačimo. Da, puno mogućnosti za interpretaciju, to je ono što mene posebno raduje. Sad, ja... Kako dolaziš do te ideje? Ajde kažemo, ovo je jedna priča. U studiju si i bilo bi glupo da ja kao voditelj programa da komentarišem i dublje pričamo, ali ova slika govori i ne prestaje. Od odnosa mladih prema elektronici, otuđenje jednih od drugih, crna okolina, izolacija, možda novi život, novo vreme, nova era, možda je... Pa, nešto na što ćemo svi morati očigledno da se naviknemo kako stoje stvari. Životi su nam se drastično promenili, to je fakat. I to je jedna nova situacija nepoznata nama koja različito utiče na svakog od nas. Na mene je uticala tako da sam ja probao iz te situacije da izvučem nešto kreativno, jer je to prosto način na koji ja funkcionišem. I, pa, ne znam, dosta je bilo razmišljenja kada sam smišljao ideju za ovu fotografiju. Ja sam uradio još nekoliko, ali ova fotografija je tako je pala za oko selektorima i od ne znam koliko stotina fotografija celog regiona ona je selektovana da budu tih 50 ili koliko beše koje su objavljene u ovoj memorialnoj knjizi. Svaka čast. Ja sam zaista, stvarno sam mnogo ponosan. Nisam očekivao, to je ono najlepše kad radiš nešto, a ne očekuješ. Ja sam poslao te fotografije možda pre 2 meseca i moram da priznam, čak sam i zaboravio na to. I onda samo jednog dana stiže mail, prošli su. Jeli, Javorin, a koliko često, jel se odveš ti od fotoaparata? Jesi ga ponos sada na gostovanje? Nisi. Nisam. Aj sad, vraćamo se na studiju, to je ta fotografija. Koliko je fotoaparat deo tvog života? Ili je prestao da bude kao, recimo, pre nekoliko godina, kad se tu uvek viđao s fotoaparatom? Jeste. Pa, dobro pitanje. Ne, ja sam s obzirom da ja nisam... Više nisi u ljubavi toliko sa fotoaparatom. Ali nisam stvarno nisam. Ja nisam fotograf po zanimanju. Ja sam, kao što smo rekli, glumac. Fotografija je moj hobi. I kad prvi put otkrijete neki hobi pa ste očarani time i onda, što kažeš, ti ne možeš da ispustiš aparat iz ruke. Ali onda vremenom ta ljubav također sazreva na jedan način, tako da ja sad mnogo ređe fotkam, ali, bar volim tako da mislim, fotkam kvalitetnije. I razmišljaš kako je stavljeno. Pa da, ulažem dosta procesa u svetu. Kažeš moj druga, nije to samo pa, kaže. Razmišljaš poruka, sve, da, filozofija. Ali to jeste, kaže, tebi se čini to na reči, jer ja radim taj posao 15-20 godina, pa brzo mislim. Ali
Tako je. Vremenom se dođe do toga, vremenom se dođe do toga da može mnogo brže da se postignu neki rezultati, ali u suštini fotografija zahteva dosta sistematike i analitike. Ja to upravo i pričam studentima mojim, pošto držim školu predavanja u Unbox Hubu. I evo, eto, mogu da kažem da bi trebalo oktobra ili novembra da bude još jedna, ali ne znamo da li će biti online ili ne, to sve zavisi od ove situacije, tako da vidjet ćemo. Ali upravo te stvari pokušavam i njima i njima da približim na neki način, kad krenu da se upuštaju u taj svet fotografije. Dobro, pričali smo o fotografiji, sad ćemo malo i o atmosferi u samom gradu. Kako ti se čini ovo leto? Po mnogo čemu se davali na razliku od ostalih leta. Viđali smo se pričom svakog dana o tome da nam zaista nedostaje onaj svetski Niš u tih kaj 20-ak dana avgusta meseca, što Nišvila, što filmskih susreta. Nedostaju nam i oni koncerti u parku Svetog Save. Nedostaje Niška banja, nedostaju turniri u malom fudbalu, nedostaje na desetine događanja u gradu, što kod Kalče, i Sremce i Kalče, što u parku Svetog Save, što u Čairu. Je li tebi nedostaje sve to? Prazno mu dođe nekad. Naravno, pa da, kako da ne. Naravno da mi nedostaje. Nego, situacija je takva da ja jednostavno celom ovom našem periodu koji nam se dešava, ja imam nekakom, da kažem, pragmatični pristup. U smislu, pomirio sam se sa tim, dešava nam se nešto što je jako neobično i vrlo ružno za sve nas, ali prosto to je naša stvarnost od koje ne možemo da pobegnemo. Protiv toga ne možemo mi kao pojedinci nešto posebno da se borimo, tako da moramo za sada da prihvatimo situaciju kakva jeste. Tačno je da nismo imali sve te dobre stvari koje Nišu daju i dušu i ono po čemu je Niš karakterističan. Jer nisu to samo festivali kao festivali, nego atmosfera, ljudi koji tu dolaze, to je nešto što je neponovljivo u drugim gradovima. Međutim, pošto je situacija takva kakva jeste, ono što jedino nama preostaje, ja to preporučujem svima, jeste optimizam. A to je samo da budemo malo strpljivi i da se nadamo da će sve ovo brzo da prođe, a ja zaista iskreno verujem da hoće. Evo, kaže naš prijatelj Goran, nije bilo dešavanja u gradu, ali je bilo i tekako puno dešavanja izvan grada. To jeste, Goran, upravo ludirajući na čitavu moju priču da tokom vikenda, da već sada možemo da razmišljamo o tome gde ćemo i kako ćemo, barem jedan dan tokom vikenda. Eksplodirala su niška izletišta, ali ne samo niška. Svuda, na svakom mestu gde se vidi neka lepota, ima naroda. To nije bio ranih godina slučaj. Pretpostavljam i ti si malo priroda. Jeste. Ako je to u redu uopšte i reći, to je jedna dobra, jedina dobra stvar od svega ovoga što ćemo napokon moći da upoznamo našu okolinu. Pre nego što zaputimo kofere, ne znam koliko hiljada kilometara daleko. Svi imamo tu naviku da putujemo i volimo da putujemo i treba da putujemo, to je jako lepa stvar. I što dalje putujemo, to bolje, širimo vidike, upoznajemo kulture. Ali je uvek lepo da se upozna i zemlja u kojoj si rođen i u kojoj živiš, a mnogi od nas zaista ne poznaju. Tako da, ovo je jedna situacija kada smo primorani da sve te naše odmore, vikende, zapravo provodimo negde po našoj zemlji. Kao što znaš, lokalni turizam je eksplodirao u Srbiji. To je sve dobro. Srbije, kozi kamen. Da, ma sve. Kozi kamen. To su počeli da teraju šale. Da. Na Facebooku kaže, ako nisi bio na kozi kamen, ništa nisi napravio. E pa to. Evo, ja sam recimo bio nedavno sa porodicom i prijateljima, bili smo na Tari i bilo nam je prelepo. I tu nije skupo. Ja sam gledao sad za vikend aranžman za Taru, tu uopšte nije skupo. Jednodnevni izlet do Tare kreće se ujutru, 2000 dinara, dakle po osobi, kreće se ujutru, obilazak jezera, obilazak kanjona Tare, manastir Rača, Mitrovac na Tari, jezero Zaovine, Perućac jezero. Za 2000 dinara ti dobijaš, brate, bogat program tokom dana. To nije strašno. Da, a Tara je prelepa u svako doba dana i u svakom periodu godine. Ja sam prošli put bio na jesen, evo sad sam bio preko leta, ne znam kad mi je bilo već. Na Mitrovcu ili ne? Ili dole? Blizu Mitrovca. To je jedna koliba brvnara koja je tu u blizini. Ej, dole u samom Perućcu, gde je ona reka Godina, sa pogledom na onu kućicu, konaci, sa pričom o cenama. U jednom trenutku stvarno su pojedini ugostiteljski objekti diglice. 10 evra po osobi. Što je
sasvim podnošljivo s obzirom na to da imaš ekskluzivnu lokaciju, si pored puta na Ušću, gde su vodopadi, reke godine u Drinu, sa dobrim pogledom na tu kućicu. Znači, 10 evra po osobi je sasvim, naravno, ako su ugovori ranije. Ne ono dan za dan. Pa da, mi smo imali tu sreću, nama je to bilo ugovoreno još februara meseca. E pa to je to. Dobrine, stigli smo do kraja emisije. Imamo priču iz Lutkarskog pozorišta o nastavku sezone. Hvala ti puno, čestitke još jednom za sve to što radiš, pa vidimo se ponovo da ćaskamo. Hvala tebi, Žilija, uvek ću da dođem kod tebe. Izvini, ako je mnogo rano, šta se radi? Ništa strašno, ba tamo posto. To je to jutro. Biće ti dan dugačak. Da. Izevaćeš. Hvala ti. Šalim se. Evo priča iz Lutkarskog pozorišta, ostanite sa nama. Niško pozorište Lutaka počinje sa radom. Proba još nema, jer u pozorištu trenutno prilagođavaju uslove za prijem publike u skladu sa merama zaštite od koronavirusa. U planu su dve premijere do kraja godine, ukoliko to epidemiološka situacija dozvoli. S obzirom da sam imala ove godine dogovore sa dva reditelja koji nisu iz Srbije i s obzirom da epidemiološka situacija je takva da ne dozvoljava njima dolazak iz različitih razloga, jedan je čak i bolestan. Obe premijere će biti, oba u stvari projekta, predstave, će biti zamenjene, tako da ne bih sada baš, u toku su razgovori u vezi sa promenom tih naslova. U prvoj polovini septembra predstave će se najverovatnije igrati na letnjoj pozornici. Na sceni pozorišta Lutaka predstave će se igrati polovinom septembra. Biće to manji komadi sa manjim brojem glumaca. U pitanju su slobodne predstave, budući da organizovanih poseta mališana pozorištu Lutaka u narednom periodu neće biti. Ja ne verujem da će bar u septembru škole dolaziti kod nas. Znači, jer ni oni sami ne znaju kakva će im biti organizacija rada i malo je iluzorno očekivati da će doći odmah u pozorište. Novonastale okolnosti svakako će biti izazov. I za nas i za njih. Za nas pre svega da ih zaštitimo kako treba, i njih i glumce, a za njih pretpostavljam da će biti čudno i malo možda neudobnije nego što jeste prilikom regularnih ranijih poseta, ali nadam se da će i to biti prihvaćeno kao i sve ostalo što se u životu nekako prihvati. Ukoliko se situacija izazvana koronavirusom pogorša, pozorište Lutaka vratit će se na online repertoar, s obzirom na to da je gledanost, prema rečima direktorke, bila dobra.